Druga međunarodna privredna izložba EXPO Rusija-Srbija 2015 otvorena je u Beogradu u hotelu Metropol Palace. Među učesnicima našla se kompanija Allianz BK Group, koja je predstavila brojne građevinske projekte koje gradi širom sveta, kao i veliki projekat Tesla City koji bi zaposlio nekoliko hiljada srpskih radnika. Otvaranju je prisustvovao srpski ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji je napomenuo da su trgovinsko-ekonomski odnosi Srbije i Rusije u stalnom usponu, ali da postoje mogućnosti za još dinamičniju saradnju. Ukupan obim robne razmene u 2014. godini iznosio je 2,5 milijarde evra, što predstavlja rast za oko 300 miliona evra u odnosu na 2013. godinu. Ruska federacija je, kao što je rekao i ambasador Čikurin, spada među prve tri zemlje po obimu spoljnotrgovinske razmene Srbije zajedno sa Italijom i Nemačkom. Navodeći da su ruske kompanije u Srbiji trenutno prisutne u oblasti bankarstva, energetike i železnice, Dačić je izrazio nadu da će u budućnosti postojati sve veće prisustvo ruskih investitora i u drugim oblastima. Očekujemo da će u periodu koji sledi biti zabeležen ne samo rast investicione saradnje, već i rast izvoza iz Republike Srbije u Rusku federaciju, da će biti iskorišćeni svi potencijali koje srpska privreda ima, naročito u oblasti turizma i autoindustrije, pored tradicionalnog izvoza građevinskog materijala, nameštaja i poljoprivrednih proizvoda. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Vasiljević Čepurin na otvaranju izložbe prisutnima je pročitao pismo ruskog šefa diplomatije Sergeja Lavrova, koji je izrazio uverenje da će izložba biti korisna platforma za buduću saradnju srpskih i ruskih kompanija. Naših dvostranih ekonomičkih odnosa sahranjuje se pozitivna dinamika. Naši bilateralni odnosi beleže pozitivnu dinamiku, ali posebno podstrek i impuls tome dala je i poseta predsednika Ruske federacije gospodina Vladimira Putina u oktobru prošle godine. Ministar Lavrov na kraju svog obraćanja poziva na učvršivanje i jačanje bilateralnih ekonomskih odnosa, uključujući i saradnju u oblasti inovacione sfere. Ruski ambasador je dodao da naročiti potencijali za saradnju leže u oblasti građevinarstva, poljoprivrede i turizma, naglasivši da je sada neophodno uspostaviti regionalne veze između privrednika dveju zemalja. Nakon svečanog otvaranja, Dačić i Čepurin posetili su izlagače, među kojima se našao i štand kompanije Allianz BK Group, a Dragomir J. Karić predstavio je prisutnima najveće projekte ove kompanije koji se realizuju u svetu. Trenutno najznačajniji projekti BK Allianz Grupe, Dana Holding ili BK Grupe su projekti u Rusiji, Belorusiji, Iraku, Turkmenistanu, Kazahstanu. Znači, radi se veliki kompleksi, to je sve negde ukupno oko 10 miliona kvadratnih metara. To je vrednost negde preko 20 milijardi dolara. Za Srbiju smo kandidovali projekat Tesla Grad, Tesla City, oko 2 miliona kvadratnih metara. Napravili smo prezentaciju u vladi Republike Srbije, u gradu Beogradu i očekujemo da se pronađe adekvatna lokacija da bi krenuli sa gradnjom i zaposlili nekoliko hiljada radnika. Napomenuvši da je Srbija uvek bila tradicionalni partner Rusije i jedan od najvećih izvoznika, Karić je potvrdio reči ruskog ambasadora izrazivši nadu da će dve zemlje produbiti saradnju na više nivoe. Izložbi koja traje do 6. marta prisustvuje više od 100 velikih, srednjih i malih preduzeća iz 15 regiona Rusije, predstavnici 8 ruskih državnih fakulteta kao i nekoliko kompanija iz Srbije i zemalja regiona.